natjeram, ja sam tako pričao. Zato što sam psihički posložen. Ako si psihički bolestan, zna se gde se ide. Kako? Ako si psihički bolestan, da gde treba. Hoću da te povedem. Neću da te povedem. Pa vidim da si nešto tako povedem. Ajde, ajde, šetaj. Ajde, šetaj. Neću da šetaj, evo vidim. Ajde, beži od Ade. Ovdje ima da stojem puši, sa samo na kiprima da se slonim. Dole jedno. Šta? Ajde, samo ti vidim dođeš. Ajde, još jedno ti vidim dođeš. Uvek će da me vidiš, ako ne te strane sa one druge, u razvoju kašta.